izjavim. Izjavi. Jao, Biki stepenice. Znači, počinje tornado. Haos. Stali smo ponovo zato što je prelepo. Idemo starim putem prema Sloveniji. Evo ga, turski mrav će se saplete. Mnogo mi se sviđa, ja bi ovdje živeo. Gde bre? U ovom delu. U ovom delu? A gdje rade ovi ljudi što žive ovdje? Pojme ne. Ajde, bila Špar, pumpa, apoteka. Gdje radi ovaj narod? Ne znam. Vidite ovo gore kako lepo izgleda. Ajde da vidimo ljubavi ovo preko puta, pa možda nas gazi nešto. Ajde da živimo ovdje. Pa da dignem šator. Da. Gledajte kako ovo lepo. Mnogo lepo. Jao, što je lepo. Jel slađo što je to slađo? Ima i čuča. Ko? Da, čuča. Pa to ovi strelci. Pa da, čuča. Čuča zove? Pa ne znam ja taj tvoj jezik. Ali to je tu negdje. To su moje selo zove čuča. Čuča. Pa tu čuče čekaju životinje. Jadne životinje. Novo je lepo. A naš lepotan, eno ga tamo. Vidi ga, Biki. Smo uletili smo u neku gužvu. Znači manji grad, više semafora nisam vidio. Majke mi milo. Nema li u pečorika. Znači manji grad. Kako? Halberg. Valjda. Halberg. Baš i bote. Neka gužva. Kao što sam rekao, manji grad, više semafora nisam vidio. Pojma nemam desno bilo.
više ne znam ni ja gde sam bio. Ali je lepo, nije da nije. Stvarno jeste. Mesto kako se zove, ne znam. Tablice su im S.O. Koje je to mesto u Austriji, ne upiši, ko zna. Kirpark. Kir. Što znači crkva nešto, vjerojatno ovo ovde. Je tako se zove? Kirpark.
da priđu. A moram da snimim. Da se vidi. Mnogo sam daleko bila stala. Čekaj. Sad ćemo mi to da snimimo. Ovako. Dakle, šta kaže? Kaže ovako. Dobrodošli u Republiku Srpsku. Thank you, hvala. Dobrodošli u Republiku Srpsku. Atomski mrav je stigao. Dobro, mislim, nismo baš stigli na cilj, ali tu smo blizu, odavde nema ni sat vremena. 40 minuta možda. Jesmo stigli? A? Jesmo stigli? Jeste vidjeli da smo ušli u Republiku Srpsku? Čak do tamo sam išla. Čak do tamo si išla. Jesam. Bravo! Bravo ja. Tu, pravo, isto dobro. Pa jeste dobro, samo što ja ne volim ovaj šljunak jer je mnogo nezgodno za stajanje i za polazak. Može da me... Dobro ću te izguram. Yes. Malo ću te poguram na tamo. Gde će me Imaš i ovdje poguraš? kiblu s ove strane, ako ne tineš tamo ću ti da završiš ovu kiblicu. Koju kiblu? Kantu? Tu je kibla, da. Hvala, gospođo. Banja Luko, stižemo mi. Na Motofest srce bije sad. Biki, gagi, kroz grad smo svi. Asfalt klizav, al ne damo pad. Ruke u vis, ne grmi sav kraj. Motor pod nama, osjećam stas. Ljudi nas masu, mi vozimo raj. Kroz Banja Luku, pravo na glas. Gaz do kraja, sad je naš čas. Svaki zavoj zove nas. Buka u grudima, noć je za nas. I sve nam ide baš. Banja Luko, stižemo mi. Banja Luko, vozi nas ti. Biki, gagi, grad je naš sad. Srećni kroz noć, kroz svaki kvart. Banja Luko, stižemo mi. Banja Luko, vozi nas ti. Asfalt klizava, mi još tu. Kroz Banja Luku, u istom snu. U istom snu. Na vratima grada dim i smijeh. Kad cige sjaje, lica pod gas. Svaki pogled kaže došli ste. Svaka kap znoja pjeva za nas. I kad se masa zaleti tu, mi znamo dobro taj stari trik. Samo se smej i drži tu rutu. Motofest gori, a mi smo klik. Gaz do kraja, sad je naš čas. Svaki zavoj zove nas. Buka u grudima, noć je za nas. I sve nam ide baš. Banja Luko, stižemo mi. Banja Luko, vozi nas ti. Biki, gagi, grad je naš sad. Srećni kroz noć, kroz svaki kvart. Banja Luko, stižemo mi. Banja Luko, vozi nas ti. Asfalt klizava, mi još tu. Kroz Banja Luku, u istom snu. Neka bruji sve do jutra. Neka pamti svaki kraj. Kad se braća skupe ovdje, nema stajanja, nema kraj. Banja Luko, stižemo mi.
žurka može da krene. Šalim se, naravno. Žurka u najveće. Abiki. Malo smo ogladnili. Merkamo ono iza nas tamo. Šta piše ono? Krajinska kobasica. Aha, krajinska kobasica ono iza nas. Krajinska kobasica ono iza nas. Pa ga merkamo nešto. Kuku, rado se onom miriše na roštinku. U 16-terac smo upali. Sljedeća kompozicija je jedna ljubavna pjesma koja govori o tome da moja djevojka više voli svoj mobitel nego mene. Kijev. I dalje Kijev. After 2 hours. Šta se radi, bro? Čekaj malo. Idemo! Las Vegas. Very interesting. Las Vegas. Do? Ta mala maca je pronađena na onom mestu. Celu noć je mi je učkalo. Ja se stivio. Jesam malo. Malo, pakao sam. I sad ne znamo šta ćemo s njom. Da je vodimo s nama tamo u kastel. Onorki ljudi. Ne znam. Pa ko će da je uzmem? A kako da ja kad bijem ponedjeljak morala tu da je stavim u jaknu negdje Da. kod mene. I da je nazovemo kastel. I evo drugi dan. Smo izašli negdje na kafu, idemo na doručak. Počinje drugi dan. Banja Luka. Ajde. Bože, pomozi svima pa i nama. Sad ako se pitate za kamp varijantu, evo kako to izgleda, jako lepo, trava pošišana, znači zaista lepo. Dole isto ima parking, ima poseban parking, mislim da se ne naplaćuje, ali možda se i naplaćuje. Ograđen. A mi trenutno idemo, tražimo burek. Pod Savče. Burek pod Savče. A to je negdje tu. Sad pitaj Boga gdje. Rekao ne ovdje, nego gdje, ulica 10. A mi smo je prošli, možda je... Prošli smo? Možda. Situacija je veoma kritična. Evo, tu su nam drugari iz mesta Torak, mesto Torak.
I mogu vam reći da smo uzeli neko čudo. Pita ispod sača. Atomski mrav trenutno nema vremena da govori. Ne mogu pa kako. A da ne biste vi gledali kako mi ručkamo, mi ćemo ovo preskočiti. Ko preživi će priča. I šta je ostalo od pitica, sve vam je jasno. Ništa nije ostalo. Najgori smo cvetnici. Samo čočkalice. Neće dugo ostati, ne boj se. Sve smo mandali. Sve smo mandali. Ali stvarno su dobri. Nema šta. Neki specifičan ukus imaju. Onako cačan. I onako burek, kod nas, ono klasičan burek. Nekako baš specifičan. I nakon dobre klope, svratili smo do lokala u blizini, gde su naši drugari, bajkeri, na kaficu. Kafu da popijemo, od kad sam Jeli, kakva ti je pitica bila? No, dobro. Specifičan ukus. Da. Znači, dobra. Super. Sve isto obučeni. Šta si rekao, bre? Treba nešto da izjavim. Izjavi. Najbolji provod u Banja Luci na Motofestu. Kao i svake godine. Pozdrav za tebe, vidimo se. Ćao. To je momak koji me sreo i pitao za nešto vezano. Vidio onaj klip od prošle godine, gde je meni ispao šlem. Da slatko popili. Da. A sad valjda idemo do tamo negde. Do one prodavnice, valjda. Aha. Viš kako ljubazni ljudi staju. Da stavimo zastavicu. Ja. Da te polude. Eto, idemo dalje. Dok ide izdeliraš. Da, pozdravi za sve gledalce i zamolio bih, ako postoji mogućnost, da zapratite. Svi gledaju, a niko neće da zaprati. Neće. Neka. Neće. Neka. Vrhovni grad. Tu smo bili. A tu su ulazili. To je ta. To je ta prodavnica. Ovaj bre, burek džinica. Najbolja u Banja Luci. Besplatna reklama, nema veze. Gde je to? Ne znam. Ček sam. Tarao.
napokon stigli. Bre. Ja se izvinjavam, ajde. Nje. Ljubi gagi, ljubi gagi. Gde si on? Si dobro? Ćao. Ćao. Ja. I naravno, Biki, šta će nego sladoled na točenje. Čokolada, jagoda, plavo nebo, limun. Možete miješati? Meni vanila i ako imaš lešnik, ako ne... Nema mešana, ako ćete nešto. Kokos? Ima? Možda dva. A ti kada ćeš čokoladu? Pa sam li da oblizujem. Imaš lepe devojke. A? Imaš lepe devojke. Evo ga. Šta je to? Vanila kokos. Hoćeš čokoladu? Kaži devojci čeka. Za vas? Šta je najbolje? Volite nešto mliječno, voćno? U ovom fazonu čokolada... Možda čokolada i keks. Čokolada i keks. Kao ima ukus keks, Kinder Bueno. Ajde. Pojma nemam sad. Kakav je? Ohoho. Lele. 5 maraka. Evo ga. Kuku, radosele. Hvala vam. Hvala vama. Prijatno. Hvala. Evo ga. Samo. I sladoled u Banja Luci. Moco, jedemo sladoled u Banja Luci. Idemo sladoled u Banja Luci. Šta gaš? Moca može da gleda kako mi jedemo. Da. Sad si se umazao. Da. Sve si se umazao sa sada. Kupila mi žena sladoled, ja ne umem ovo Pa da da, jedem. da. Gori su svu decu. Gori se. Evo, ladno bar. Znao sam! Yes! Kao ljubavi. Okrenite se, molit ću lepo. Dobre. Kaže moj drug Muzo. Jao, Biki stepenice. Jao.
posle onog lepog defilea u smeštaju, pošto sutra putujemo nazad za Beč. Vreme, kao što vidite, super, lepo je ovdje bar. Treba odmoriti i pripremiti se za jednu vožnju. Ne znam koliko kilometri ima Banja Luka Beč. Ako znate, napišite. Budite malo aktivni. Ali dobro. Sve u svemu odmaranje, sutra rano ujutru doručak i paljba nazad za Beč. I polako idemo na doručak. Idemo u tu pekaricu. Kupamo nešto i hvatamo polako put za Beč. Nadam se da ću sada pogodim to mesto. Drugari, evo ujutro stigli smo na Burek. Da, i sad ću vam pokažem kako to izgleda. Dozvolili mi da snimam. Ja ću kratko samo. Opa. To je obični burek. Ovo je seckane. Ovo je sad ću ja. Aha. Taman da vidimo kako ti to stavljaš. Ovo je seckane burek. Okej. Ovo će biti neki 10 minuta. Mogu samo muziku da smanjim ili da ga... Ugasi sve. Izvini. Eto, samo malo glasnije priče. Sirnica. To je sirnica. Gotovo te. Znači ona kaže majstor da je gotovo. Evo kako to izgleda, ljudi. Zlatne boje, pogledaj ti ovo. Evo sad ide ova druga. Vrc, gotovo. Ovo je 12 minuta, 10. Koliko mu treba vreme da se ispeče? Neki 12 minuta, 10, 12. 10-12, ok. Ja malo da portim, Naši drugari i bajkeri se bude sada tako da će verovatno da grame odjednom. Mora da se pripremimo za sve. Drugari, evo vidjeli ste otprilike kako to izgleda. Malo vata da pojačamo. Evo da? Zato ovo sam se rekao jučer da se ismršaviš ovdje. Pa da znaš da bi. Eto drugari, otprilike ste mogli da vidite kako to izgleda. Jel možeš samo da mi kažeš gdje se ovo nalazi, drugari, da mogu koji gledaju da... Pite pod Sačom, Kako? stara lokacija. Pite pod Sačom, stara lokacija. Patrijarha Makarija Sokolovića broj 4. Preko puta džamije. Preko puta džamije, znači pekarica boli glava, zlatne boje, ima jogurt, normalno domaći, strani, uvozni, koji hoćete. Idemo do bašte. Naravno, drugarica priprema isto čisti, sad će motoristi da se probude i onda kreće ludilo. Ovo je od mene, od jutros, da kad ste napravili mene reklamu, evo ja vas častim. Prijatno, uživajte. A ti si vlasnik? Hvala, eto vidiš. Hvala. Znači, dobili smo doručak smo dobili, prelep doručak, znači, evo mesto preko puta džamije, odmah tu i blizu Kastela. Da, Kastelo je sa one strane vazdušno mnogo blizu. Preporuka za svakog bajkera da dođu ovdje, znači to je definitivno. Mi smo bili prošle godine ovdje, Prošle Nemanja godine. nas doveo, Da, Nemanja Luke. Nemanja nas je Oduševili smo doveo, se, jest, znači svake jest. godine to je... Ja mislim da smo sedeli u onom drugom delu. Da. Znači I nema bilo je bolje. fantastično. Nema bolje. Drugari, znate ono moje, da ne biste vi gledali kako mi sad klopamo, uključit ćemo se kasnije. Dođite, probajte, ovo niste ovako nigde jeli. Eto. Ljude koje znate već iz videa, opet se viđamo ujutru, Davide. Kaže, nema nikoga, sve sam mu dao u životu. I ove makar imam i te Ovo su momci inače iz Turske, ali živimo zajedno svi u Beču. Prevedi. A ne živimo svi Prevedi zajedno. ti njima. Dobro jutro.
Ne živimo svi zajedno, svako za sebe. A da, mislim, ne živimo svi zajedno, ali stranci smo tamo i onda smo svi zajedno. Bili smo, znači, tamo na klopu, preko puta džamije, odmah lokal, ovde kafica, jutarnja kafica i onda palimo zmajček, odnosno harlejac i ide put Beč. Lagano. Davide, čuo sam da si imao neki problem. Možeš kratko samo da ispričaš šta je bilo? Onaj leteći. Taj. Bio neki mali kamen tamo na putu. Samo malo, ako možeš glasnije, pošto ne znam. Bio mali kamen na putu. A gde si to odigrao? Kad smo išli prema Mrkonjić gradu. Aha. Šta je bilo? Prvi put sam saznao da Hali može i da leti. Dobio krila samo tako malog kamena i samo je bilo ono malo buć. U stvari možda malo više buć. I nekako 20-30 santima mi podiglo pozadi. Opa. Pa dobro. Bilo i prošli. Sada znaš kako izgleda ovim kaskaderima kad skaču po ovim filmovima. Sad, imaš iskustvo i s tim, tako da... Tako je. Kako će te sad zovu Batman? Meni trening više ne treba. Aha. Pa nisam Batman, oni su me prozvali da sam mačka, pošto imam 9 života. Okej, mačka. A kaže mi ostalo samo još 5. Za onaj drugi 3 ni ne znam, ali ajde. Da smo mi svi živi i zdravi. Drugari, uključit ćemo se ponovo. Gde, nemam pojma, verovatno ćemo da se sretnemo negde uz put, pošto ja malo laganije vozim, pa oni će da me stignu najvjerojatnije. Deo drugara su u Zagrebu, oni će isto da krenu iz Zagreba ujutru. Pozdrav za sve njih, pozdrav za sve nas. Ljudi, Banja Luka sledeće godine, koliko sam dobio informaciju, je... Kako? Jubileum. To sam teo da kažem. 10 godina. Kako? 10 godina. 10 godina Motofesta, tako da najvjerojatnije sledeće godine će biti neko veliko ludilo u Banja Luci. Vidimo se ponovo u Banja Luci sledeće godine. A mi se uključimo. Eto. A mi se uključimo naravno ponovo negde usput. Ja. Willst du irgendwas sagen am Deutsch? Egal. Super Festival, super Leute. Nächstes Jahr wieder. Kannst du sagen in Türkei auch? Ja, kannst du. Herzlich willkommen in der Türkei. Na, du musst auf Türkisch sagen. Also, er kann besser sprechen wie ich. Türkisch ist der beste Türkischsprecher. Evet, merhabalar arkadaşlar. Biz şimdi Bosnya Herzegovina'dayız. Sırp arkadaşlarımızla birlikte 10 numara bir yolculuk yaptık. Seneye görüşürüz. Arrivederci. Danke, nächstes Jahr wieder. Tekrar geliriz. 100%. I sad na srpskom? Dobra organizacija. Ja volim Banja Luku. Wow! Mislim da ovde prevod i nije potreban, da ste mi živi i zdravi i vidimo se sledeće godine svi zajedno na istom mestu. I evo smo na granici sa Hrvatskom i u retrovizoru možda vidite kolika je gužva. A Biki mu daros kofer. A dobro, kad cigebe. Drži me snimi malo. A neću da snimam, šta ja snimam ovoliki narod ovde? Gužva, vidite da se svi svađaju. Situacija na granici bila vrlo nezgodna. Kilometarskih kolona. Mi smo nekako uspeli da se probijemo. Znači, motora milion. Malo se tu svađi ovo, ali imajte strpljenja na granicama, znači haos.
Nemam pojma šta je. Sad će ne uduži. Šta je sad? Lele. Ako počne da pada grad... Što nam je, evo ga. Lele grad je, bijem ti. Lele majko moja. Jesi zakopčao? Jesam. Ajde, ja nisam. Kako da je dobro. Čekaj da drži, pa ne mogu ulazi grad u usta. Ulazi mi grad u usta. Ovo ne možda voziti, vidite ništa. Šta će radimo sad? Ha? Šta? Šta ćemo da radimo? Čekaj da prođe ovo. Ova ludila! Ne vidiš ništa! Pa no paraj bre! Evo se da stavim neko. Hoće da pušimo jednu cigaru.
ludila i besnila i tornada. Gde je? Jože, gde si? Pa ja ga ne vidim. Posle ludila i besnila i grada i kiša i tornada i pička, materina to, izvinjavam se, nećemo da psujemo. Smo stigli. Jesmo. Obriši samo ovdje ovako. Sa s čim? Nema potrebe. Šta da brišem? Ništa. Ovo? Ha? Evo kao nešto sam obrisao. Ko? Znači stigli smo. Jej! Ludo i nezaboravno, ljudi. Nisam mogao sve da snimam. Znači, pa nije bilo šanse po one oluje. Oluje, te grmljavine, te, mislim, jedno dobro iskustvo, ali oprez, baš oprez. Bila je to borba dobra. Boga mi jeste. Drugari, šta da vam kažem, evo tu smo ja i Biki, kao što vidite sad smo stigli. Da. Ako je malo mrljava kamera, ne zamerite. Možda ušli i voda, ja nemam pojma dok kiša kad smo snimali. Ja, ali bitno da smo stigli zdravi, živi i zdravi to. Stigli smo sa glave na ramena. Ja. Banja Luko, vidimo se sledeće godine, Boga zdravlje. Noge mi žmrčkaju. I meni. Ćao. Ćao.